Pozdrav moji drage svetlosti. Htela sam danas na brzaka da se javim jedan kratki video samo. Želim da podelim sa vama da sam imala jedan fantastičan dan, jedno divno jutro i poslopodne i stvarno sam htela da vam prenesem tu pozitivnu energiju koju sam osetila. Sve je počelo naravno jednom pozitivnom namerom, je li tako? I kao i uvek naravno. Znači, odradila sam Abrahamov segment i kada sam ustala danas, fokusirala sam svu svoju pažnju na zahvalnost. I to je već i postala moja navika i šta ja znam, ali prosto kada već steknete tu naviku i onda još malo onako se namerno fokusirate na to i uradite nešto povodom toga, znači primenite neku od milion različitih, nema pojma, alata, jel, koje imamo, tipa vizualizacija, afirmacije, fokus na pozitivno, šta god, znači knjiga pozitivnih aspekata, vežba ja imam, znači šta god. I kada uzmete i uradite, još taj jedan mali deo dodate na to. Znači, to je fantazija. Ja sam danas imala i još uvijek imam divan dan. Divan, znači ja vama ne mogu objasniti koliko... Tako jedna pozitivna energija, tako jedna fantastična. Sve je počelo tako što sam jutro ustala, otišla na trening, sve je super. Vratim se ovde, znači kući, skuvam kafu, istuširam, znači stalno taj... nekako gledam oko sebe sve stvari koje imam, koje mi prijeju, na kojima sam zahvalna. Znači, stalno sam sebe fokusirala to namerno. I toliko čovjeka to stalno radi, prosto mu to nekako nađe zabavu u tome. Kreneš skroz da se zabavljaš sa time i totalno ti to ono kao, ne znam, jednostavno uđe u vas to kao navika. I otišla sam na pijecu. U stvari trebala sam, da, to je u stvari pojenta cijela priča, da, to sam zaboravila. Pojenta cijela priča je to što mi je danas sam imala jako busy day, znači danas sam imala 1000 obaveza i još me čekaju neke obaveze sad kad završim s ovim snimanjem koje imam da uradim i mesta na koje moram da odem danas. I danas kada sam ustala, kada sam se probudila, to jest još sinoć, jel, prije što ću leći, to mi je stalno bilo u glavi, oj, kako ću sutra, moram ovo, moram. Toliko mi je to bilo opterećujuće i toliko mi je to bilo, onako, znala sam da ću danas da, ne znam, ono, riknem, jel, od umora i od obaveza i od stresa, hoću sve postići, hoću ovo uraditi, hoću stići. I sa tim sam nekako juče legla, normalno ja sad tu sve afirmisala i to, ali znam, sutra mi je ono the day ultra hiperaktivan. I ustanem ujutru i odem na taj trening i afirmišem i tu ja sve ono i sad krenem u sve to, ono onako jedno mesto, drugo mesto, treće mesto, ovo ono, vratim se, uzmem ovo, uradim, znači tako sve. I okej, krenem ja u to. I prva stvar... prvo smo otišli ja i Lajta smo išli na pijacu i kad smo izašle iz grade i krenule na prelazu neki klošar prolazi neki mnogo stariji čovjek, ali vidi se da ono mu nešto fali, prolazi pored nas na prelazu i okrene se prema nama i viče, poviče onako kao nama, da čujemo nas dve, kaže, smejite se devojke, samo se smejite devojke. I prođe pored nas. I mi u tom trenutku ono kao, ja, hvala ti živote, kako divno. Znači to ono direktno ti dođe poruka od univerzuma, znači ono, smej se, sve je u redu. Mislim, znači šta treba ja još da tražim kad tamo neki, znači kad univerzum sve orkestrira, da tamo neki čovjek koji potpuno niti ga znam, niti šta, dođe i prođe pored mene i kaže, smej se. Zar to vama nešto ne znači? Znači, gledate te znakove pored puta uvijek. Pre, recimo, ja meni pomisla, bože, koja bude letina, ono, bež, nemoj da me očešeš, da mi ne preneseš neku šugu, ono. A kamoli da bi razmišljala o tome šta mi je on rekao, značenje toga i da to može biti neki, nemam pojma, da je meni univerzum nešto poručio. Pošto je sad, jel,
prošlo dosta vremena, ja se promenila i kao što sam rekla, znači to pozitivno razmišljanje je prosto moja navika. Ja sad kad tako nešto čujem, ja se zahvalim tome i skroz to primim ono na pravi način. I naravno onda time i privlačim da mi što više takvih stvari dođe u život, jel tako? I kao što sam rekla, znači pijaca je bila prva stvar koju sam danas imala da uradim i išla sam sa Leci. I vukli smo kolica i sad mi tu na pijaci, na tezgi i kupujemo kod naše slađe i sve i neka devojka pored mene i kao, kao vratnici svetlosti i ja se onako okrenem i pogledam, a ono, znači, prelepa devojka sa crnom frčkavom kosom, prelepa našminkana u haljini, onako kao neki anđeo sa crnom frčkavom kosom, inače ja najviše na svetu volim kad neko ima kovrđe u kosu i i upoznamo se, mislim da se zove Nataša, ako sam pogrešila, izvinim, pošto sam plaćala i bila sam sva u frci, ali je bila tako divna i pozdravila nas je i upoznali smo se i pohvalila nas je i rekla da ona učestvuje u svemu tome i da gleda pozitivne vide na YouTube-u i da je sve super i ono dala nam je totalnu podršku, što mi se danas prvi put desilo u životu, jel? I toliko mi je bilo divno, toliko mi je bilo prijatno ono da eto sretnem nekog, to je da neko prepozna, kaže prepoznala me po frizuri, tako da neću se šišati. Hoću kažem, znači prvo je bio ovaj čovjek koji je rekao smijte se, pa je onda bila ta devojka, znači koja, znači to je sad jedan tok pozitivne energije, jel tako? Ali sve je počelo tako što sam ja sebi ovaj ceo dan, znači zakucala da će biti pozitivno i da će biti sve u redu i da ne treba ništa da se sekiram i da ću postići sve obaveze, bla bla bla, znači ono skoro sam se startovala za to sve. E, onda smo u povratku, kada smo se vraćale, srela jednu našu prijateljicu koja je jedna divna žena i eto, prosto smo i sa njom neke pozitivne stvari razmijenili i tako je bilo sve nekako prijatno i tako je bila jedna divna atmosfera i tako mi je sve bilo nasmejano i kuće i ulica i Leci i sve, znači sve je tako bila jedna divna inspirativna energija i sve se odvijalo nekako savršeno. Posle toga isto, ne znam, obaveze koje sam imala sam odradila i sve nekako, ceo dan je bio fantastičan. Hoću da vam kažem da mnogi od vas, znači taj video je bio stvarno jedan od mojih uspešnijih videa jer mnogi od vas su se javljali onaj moj video predvidi sutrašnji dan i stvarno je tako, hoću da vam kažem da je to stvarno, stvarno istina, samo isključivo od vas zavisi. Znači, koliko god da znate da vam je sutra neki ono ultra heavy day, ultra nešto što vam ide na živce, znate da ćete izgubiti puno živaca, da ćete se ono razbuciti na 500 strane, šta ja znam, sve to može da ispadne super, ali praktikujte tu segment promišljene namere. Znači praktikujte to zato što ste stvarno u suštini vi jedini koji imate kontrolu da, ne znam pojma, napravite svoj dan da bude ovakav, u suprotnom da ne bude, ne znam, da ste nervozni, ne znam šta, čiju. Vaš dan može biti jednostavan i pozitivan i da sve obaveze završite i da sve bude ok i da vam plus još znači bude prijatno u svemu tome. Jer meni je bilo jako prijatno i prosto sam kako je dan odmislila, totalno sam zaboravila ono kao da danas treba da bude taj težak dan. Nisam ošte bilo u tom očekivanju, nego sam totalno ako pustila to sve i sve tako bilo ono lako. Lako. A i osjećala sam se super, i osjećala sam se odlično i prosto nije bilo nikako, prosto je dan je tako jednostavno tekao, fantastično nešto. E, ali usuprotno da sam ja ustala pa da sam rekla ne mogu, da sam bila nervozna, da sam bla bla bla. Apsolutno bi imala takav težak dan i teška iskustva i ko zna šta bi mi se desilo, ono, neka neprijatnost ili šta već. Ovako, tako je divno ono sve da prosto, ne znam, želim to samo da vam kažem,
da i vi to možete. Ja nisam uopšte različita od vas ni u čemu, ni u čemu. Potpuno je na vama ta moć, da vi imate jedan fantastičan dan. A fora u tome, samo da se malo potrudimo, samo da... da eto, izdvojimo par trenutaka i da kažemo tu promišljenu namjeru šta mi hoćemo, kakav će danas dan biti za nas. Ja jutros kad sam ustala sam sebi rekla, današnji dan je najbolji dan u mom životu do sada. Pazite vi koja je to afirmacija jaka, znači vi započinete dan potpuno ubeđeni u to i potpuno unesete svoju emociju u tu afirmaciju. Možda prvi put kada kažete, nećete uopšte osjećati tu ono vibraciju, ali kada to kažete 100 dana za redom, vi ćete, to će postati istina za vas. Znači, za mene je tako bilo. I ovaj, hoću da kažem, znači, učinite taj mali trud i naravno u toku dana uvijek je najlepše i najbolje i najplodonosnije ako biste mogli da se što više fokusirate na ono što je pozitivno u vašem životu, na ono što vam prija, na ono što vam je lepo, što volite, što je nemam pojma, na bilo koji način nešto što cenite. I to može biti sitnica, može biti vaše telo, vaše zdravlje, odnosi, predmeti u kući, posao, šta god, znači šta god. I kada se ta dva ukombinuju, vi jednostavno morate imati fantastičan dan. Apsolutno fantastičan. Hoću kažem još jednu stvar, da ne morate... da se ono kao, jako ujutru sad ne kažem, ja onda nisam ništa uradila. Vi to možete da, vi vibraciju kakvu god da imate u sadašnjem trenutku, uvijek je možete prekinuti i okrenuti ploču na pozitivno. Znači, započeti jednu novu pozitivnu vibraciju. Znači, nikad nije kasno. Naravno, ja vam to sad kažem, ono kao idealno, jel? Je da kažete ujutru kada ustanete i prema što krenete u svoj dan, ali možete da to uradite u bilo kom trenutku, znači bit će super u oba slučajeva. Tako da, eto, od današnjeg teškog dana koji sam ja, o kom sam sinoć razmišljala, kako ću to sve postići i kako će to sve biti, eto, desio se jedan ultra kreativan, divan dan i zaista sam uživala i nastavljam da uživam dalje. Samo sam htjela kratko da vam se javim i da vas pozdravim sve, ljubim vas. Vidimo se uskoro, pratite nas na Facebooku, na Twitteru, na Google+, dođite na sajt, dođite na forum i vidimo se uskoro. Ćao!